i veliki pozitivno i dobro to što imam ja ljudi u kućte zvonce i lajkite video. Ovo je moj prvi video, samo da sam lajkite. Uvijek sam gledali, ako su mogu lako poveći, ali mogu lako doći do neprijatelja. Hvala mi je jedan od dražih brawlera, isto. Imam 23 brawlera, hvala mi Mortis i svi legendarni brawleri. Malo ću vam pušat bulu na daljinu. Da dobiju ultu. Uvijek ćemo se ovdje. Vim se upacaju na nas. Znači on, ja, on je bez mene izdao 100%, ja sam njemu bio dva hita. Znači on je moj rački, ali... Šta? Kako ne znam da ću ja ići? Znači ljudi, mene bi pul da ja nisam njega. Inače ja ovih set imam sa manjim igračima, jer manji igrač me neće napasti. Dok ovi veći će me napasti odmah. Ima pravo jedna bitka. Ljudi, ja mislim da sam ja šesti iz sedmi. Ljudi, ja sam pali čip. Idemo ja čip sa Penny. Ovo je mapa, uvijek ćemo taj ovaj penka koji će biti. Uvijek ćemo skrenuti. Krenk mi je 19. rank, nadam se da vam ću izgubiti. Jer ću izgubiti onda 10 trofeja. Uuu, neka vozi motor, brutal. Čuje se. Ja sam mrtav. Znači sad igram sve koji igraju na high ranku, tako da će se morat potruditi. Level 3 sigurno, znači sad ću ultat, prav ću ultat što više ljudi mogu. I dobro, Frank je mrtav, odlično. Nadam se da će Tara baciti ulti, vidim da ima hoće. Odlični smo ovo izvezli. 31% se mi je ostalo. Mada ovaj novi update mi se baš ne sviđa. Max se i... Bara će uzeti taj. Mada mu Frank će ga ići blokirat. Znači ljud, vidio sam da... Ovo će prođi, će nas odmati. Ne! Znači ljud, ovo sad trebamo pametno odigrati, pošto ne odigramo pametno, gotovo nam je. Kaj mi napraviti? Ču uzeti taj. Odlično. Evo, loša feed, znači, ja mi se izgubil.
To je odlično za mene. Sad vidim da je Fontan malo kaže igrati. Ili gotovo pobjeda, a čutiti ja gore na leću i ovo. Najemo se najboljime. Ne, igram sam, sigurno ću sam spojiti s nekim likovima koji su manji rank. Imamo Leona, sigurno ima neki 100 trofeja, čini se. Zato jer matchmaking je loš. Dobro, Leon je loš za sad, ali ne je... Već imam kada me spojiti s Leonima, budu neke nubare. Ovo ono, samo ne profesionalac. Ja sam tu mrtav, na vezi. Imam ovu što je odlično, znači ovo možemo iz ovog pokušaja prvoga. Šta ga skidaju? Jel me zez? Ja ću leto na udar. Nemam drugi. Što? Ono će vada postati na ljudi jer... Nismo pobjedili ovako i onako. Znači ne trebamo ići da... Ajde, napisam. Znači pobjeda je naša. I on želi play again, tako da ću i ja play againat. Mislim se tamo ga switat, ali kad žele on, želim i ja. Zato što su odlični igrači. Zver i pokaba. Ne mogu baš puno napraviti s obzirom da sam Frank. Sam bio neki možda tank napravio, mogao bi napraviti više, ali ona je... Ne, ovo smo loše odigrali. Gdje to će... Pa što je? Imamo level 3 seed bot. Više ono da ne bi mogla uvijek za njih stavira. Ja skidam 5% čini se. I 5%. Sam 5% staveri. Htijem za roti ući, malo sam da koncentriram to što pričam. I to ti sam odbija priča. Level 10. Točno ćemo ga vamo, zato jer ako se neko približi prije ovoga. Ja sam odlučan da fan. Šlicira ona kurata. Žešća. O, partiju smo na ugolu. Naveze, znači brzo idemo na 6.7 sa trofeja i onda ćemo otvoriti Big Box što ćemo isto snijati. Znači nikad nisam dobio nešto iz Big Boxa.
kao što vidite ovo moj status, nisam ni u jednom klanu, pa predložim neki klan. Jer treba mi klan. Ne znam koje bi mogao ući, ali... Možda li... Kod onoga youtubera bi sam ih bio. Bio 100% members, ne mogu. Jer tu sam bio već što YouTube vidio i vas snima live. I ovo su vam moji brogleri. I to bilo to na sve, ja se želim koliko je sve stati like, share, subscribe, a mislim u sljedeći epizod, tada pozdrav!